Utisci su odlični, s obzirom da je to iznenađenje veliko i sve pohvale. A što se tiče zvezdinih rezultata, mnogo su zadnje tri godine, mnogo uspeha smo imali zadnje tri godine i nadam se da ćemo nastaviti na proleći tako. Vidi šta imam za tebe. Gde se mi? Ćao, ćao. Vidi. Hvala. Prvi smo da ispratimo sve utakmice ove polusezone. Nažalost, morali smo to da radimo od kuće kao i svi navijači, ali se nadamo da će ubrzo epidemiološka situacija nam svima dozvoli da se vratimo na stadion. Čestitke svima, naravno, izvanrednim rezultatima. Četiri godine za redom Evropa, drugo proleće u Evropi. Izvučen je Milan, svi znamo ko je i šta je Milan, evropski svetski gigant, ali Zvezda ima šanse, naravno. U prvenstvu dominantno, ubedljivo. Deke i momci su pokazali klasu. Svima želimo puno zdravlja i sreće. Što se tiče same akcije, puno hvala. Drago mi što Zvezda misli na najmlađe članove i eto, čim beba malo poraste, ja ću vrlo rado da mu prenesem sve utiske i siguran sam da će on biti vrlo zadovoljan svima što se desilo. Puno zdravlja i sreće svima, to je najvažnije, tako da se nadam da svi brzo na proleće vidimo na stadionu. O, dobar dan! O, zdravo! Zdravo, drugarice! Zdravo! Ovaj ceo niz uspeha poslednje četiri godine je nešto u čemu svi mi izuzetno uživamo. Očekujem tako neke dobre stvari od kluba, Zvezda TV pratimo redovno, tako da nas ništa ne iznenađuje. Učlani se, budi deo Zvezde. Učlani se, budi deo Zvezde. Ej, vidi šta sam ti dane, a? Vidi, Zvezdin paketić. Hoću, šta je to? Pa, legendo. Evo, izvolite, ovo je za vas. Hvala. Ti si se već snašla, Lolita. Jel, ovo je Lolita šampion. Fenomenalno, oduševljeni svi. I babi i dede kad sam im rekao da će doći Zvezda, pošto smo svi članovi kluba još odavno. Svi srećni i zadovoljni. Fenomenalna akcija. Čuli smo da je Beba Mirna jedina u Zvezdine pesme, pa da nam objasnite malo kako to. Pa, to su te navijačke pesme, valjda malo glasnije, pa onda Beba od malena navikne, pa zna se tako će da bude Mirna. To je hranjenje, popodnevni ručak ili neka drugi obrok tamo predveče. Tamo malo da ga razdrmamo pred spavanje, pa da lepše zaspe. Hvala veliko ime svih navijača. Hvala, živjela Zvezda. Uzmi. Kaži hvala. Molim. Hvala vam puno. Hvala vam. Ako se možeš da? Deda Mraz ima bradu. Ma to čupaj ga, skinim sve, šta te vidi. Evo, izvolite, ovo je za vas. Hvala. Poklon, izvolite. Hvala. Kaži hvala, Bebo.
Hvala vam puno. Hvala vam. Prijatno. Ćao, vidi šta sam ti donio. Vidi. Izvolite. Hvala. Učlani se, budi deo zvezde.